Dobrodošli u 22. deo. Hvala svima za share-ove, subscribe-ove, hvala svima što podižete gledanost na vašim komentarima. Nego, da nastavimo dalje. Znači, stižemo mi na Jamajku. Crnja nam je organizovao gde idemo. Imamo taksi koji nas vozi. E sad, taksi nam naplaćuje $100. Znači, cena je $50 da nas odveze, $50 da nas vrati i... To je to. Znači, ne plaća se ulaz, ne plaća se ništa. Odeš da vidiš kuću, reko, ajde, idemo, vidimo Bob Marley-evu kuću. Ja je moj cimer. I sad, naravno, mi kad smo seli u auto, gde ste, odakle ste, ko ste, šta ste... Mislim, neću sad sedeti sat i po vremena u autu i čutati. Fazon je bio što je to, znači, zove se kao Nine Miles Road. Kakav crni Nine Miles, druže, sat i po vremena, znači da dođemo na tamo. I mi smo, znači, već tu u gradu u Očoriosu da smo pristali. Mi smo već tu u gradu stali i on je natočio gorivo. Mi smo njemu oma platili $50 i ostalo kad se budemo vraćali. I sad mi idemo neki drndavi putevi, ovo ono. I sad dok smo išli tamo što je priroda. I sad ono što je meni bilo jako zanimljivo, svi voze sa otvorenim prozorima, sve su automatici, vozi se levom stranom puta i meni kad je otvoren prozor, šta promaja? Tad sam već počeo da se navikavam da na Karibima promaja ne postoji, da možeš da se okupaš i stuširaš i da sedneš i u auto i u kamion i da se voziš i sa otvorenim prozorom i da spavaš pored otvorenog prozora jer to jednostavno klima je takva i to kod njih ne postoji. Znači promaja je aktivna samo kod nas na Balkanu. A pošto smo mi sa Balkana, ja sam bio... istraumiran da će promaja da me spiče, da ću imati glavobolje i da ću se vratiti na brod sa večnim osmehom. Međutim, vozi on nas, kad smo stigli tamo, izlazimo iz auta i on kaže, ne pričajte ništa, radite samo ono što vam ja kažem. Pratite mene. Ako vam neko nešto priča, ćuti, ništa ne pominji, kad neko kaže respekt, samo respekt, to je to. Znači, njima je u principu, umjesto hi, how are you, što Amerikanci rade, i svi ostali, pozdravi respekt. Znači, samo odgovoriš respekt i to je to. Idu neki tu sa strane, prelaze, javljaju se, mi svi kao samo respekt, respekt i to je to. I idemo samo za njim kao dve ovčice. Međutim, ti baš onako prijatno kad ti neko kaže, a radi što ti kaže, mi ne priče ni sa kim. Okej. Ušli smo uglavnom kućica mala. Mislim, ono, ništa ogromno, ništa veliko. Slikali se, snimili krevet, čuli neku reč o Bob Marleyu i sve to. Ne znam da smo proveli možda sat vremena tu. Gužva, ima ljudi, dolaze, odlaze, sve to mi na privatnoj turi. Ima i tura sa broda, sve to stoji. I ajde da se vraćamo nazad. I sad mi u povratku nazad naletimo. Dete ide trči pored auta i trči, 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 ne odustaje. Ja rekao, šta ovaj trči za autom? Kaže, pa tako prolaznici, turisti, kada dođu, deca trče za autom, ne bi li udelili neki dolar. I ja onako kako sam otvorio novčanik, da izvadim dolar, dva da dam, on je tako kako sam ja izvadio, koliko god da sam izvadio, meni zgrabio iz ruke i otišao. Sad nije tu bilo, ne znam ja koliko ja, znači uglavnom, nisam nosio nikakav veliki keš, razumeš? Znači, ja sam platio kad smo krenuli, cimer će da plati sad kad se vraćamo. Ja sad stao i gledam. Kaže, sva ta deca koja žive na selu, trče tako za automobilima kada turisti idu jer nemaju para. Da idu u školu. I onda tako od turista prikupe pare da idu u školu. Joj, meni, znači, ovdje mi, znači, srce stalo. Došlo mi da nije prijatno. Imamo i mi bede. Ali nemamo decu da trče za ljudima i da mole da im daju pare da bi išli u školu. Jo, reko, bedo moja, nema kuće. Od nekog drveta sklepano nešto. Šta će njemu, 35 stepeni preko cele godine. Može spavati čisto kad padne kiša, sam da ti ne kaplje na glavu. Joj, tugo, sirotinjoj, Bogu si teška. Ne. Kad sam ja vidio kakva su sela kod njih, joj, pa znaš šta smo mi? To nema vode, znači... Idu na reku da skupljaju, da se kupaju, joj Bože, znači... Pa znaš šta smo mi?
kad mi neko kaže Srbija ovak, super smo, druže, čega sam se nagledao i šta sam video, super smo. Nastavlja on da vozi i negde usput, kaže on, pokreće sa tom cenom oko plaćanja i svega toga, kaže još 100 dolara da se plati. Rekao, zar se nismo dogovorili 100 ukupno, znači 50 kad idemo, 50 kad se vraćamo. A ne, kaže ovaj, još 100 dolara, inače će nas ostaviti tu na putu. E, a ja sva sreća pre toga, kad sam bio na odmoru, odim i uzmem postpaid. Što je tad bilo jako ovaj nepristupačno i bilo je skupo. Ali pošto sam ja, jel te, imao platu jako veliku i sad ja sebi mogu da priuštim tako neke stvari. Ja sam sve to kurčio, imam postpaid, ja sam uzeo postpaid karticu. Eto, nekad, ne daj Bože da mi zatreba, da ja mogu da imam da zovem u slučaju nužde. Što je bilo slučaj nužde. I ja lepo uzmem telefon, vadim, da zovem Crnju, da nam pošalje drugi taksi. Ja kažem, rekao, nije problem, rekao, sad ću da izvadim lepo telefon. Mislim, nisam rekao, sad ću da izvadim, nego sam izvadio telefon i kažem, ako nije problem, sad ću da zovem, mogu da pošalje drugi taksi po nas, pa ti i sam, nešto bi ni ovi 50 dolara. Ne, moraš da zoveš nikog drugog, ja ću vas odvesti, nije to ništa problema, znaš, kao, bakšiš. Kakav bakšiš? Pa kaže, morate dati neki bakšiš. 50 dolara bakšiš, znači tebi bakšiš 50%. Valjda bakšiš ne treba da iznuđuješ od turista, valjda ko... Ja počeo se svađam s njim. Koliko sam ja nenormalan, koliko sam ja mogao u životu puta da zaglavim neko da me osakati, ubije, ostavi pored puta. Ja uopšte nisam svestan koliko sam, jer ja jednostavno valjda ne razmišljam, jer sam ovako mali, sav nebitan, ali valjda imam i ono, kako se ti da istaraš? Ono ti tražiš meni oko 50 dolara bakšiš, druže. 50% ti meni tražiš, šta ti meni tražiš 50%, još ja počeo da histerišem tamo da se derem, pa nećeš, boga mi, znači da si još toliki, znači dobiti 50 dolara. Rekao, bakšiš, rekao, i dobijaš, zato što mi hoćemo da ti damo, ne zato što ga iznuđuješ, sad nećeš dobiti ništa. Ako budi srećan, ako budeš dobio i ovih 50 dolara što treba ti damo. On je nas dovezao, mi smo njemu platili. Ispričamo Crnji šta se desilo, on kaže, pa takvi su Jamajčani, ne mogu da vam da je to on uradio, je, znaš, zato što je to išlo na preporuku, jer je on nazvao druga koji je preporučio taksistu i veš na preporuku kako to ide i zato ja nikad šta ne preporučujem, jer ti nikad ne znaš ko će šta da uradi. Bitno smo se mi vratili, živi i zdravi, ludak, mogao me ostaviti negdje pored puta. Znaš šta je, otkud znam šta je mogu i da uradim, idem vam hvala, eviš komentar, hvala za komentar, hvala vam svima za komentar, baš ste divni. Dođi ovdje, ajde. Tako da je to bilo jako interesantna priča koja nam je otvorila malo oči koliko treba da budemo obazrivi kada izlazimo napolje, šta se dogovaramo i ko će da nas vozi i gdje će da nas vozi i šta ćemo da radimo. Jer bilo je svakakvih, nije to bila prva situacija, ali ljudi zaista nisu normalni nigde. I nigde nisi siguran i svugde moraš da paziš šta ćeš da radiš i šta ćeš da kažeš. Ali, brate, mili, to je stvarno bilo u tom ugovoru. Ja tek posle kad sam se vratio na brode sam tek onda bio u fazonu, brate, šta on mogu nama da uradi? Gde mogu da nas ostavi i koliko je mogu da nam iznudi i svega. Ali imali smo dovoljno vremena da se igram sa tim, da mi pošalje drugi taksi. Nema veze, vratio nas je, videli smo Bob Marleyovu kuću, presela mi. Ma idi bre, beži čoveče, znači posle sam išao sve sa taksijima i tako to, ali sve na neke destinacije koje su blizu. Znači ništa to vožnje, sat i po vremena, otkud ja znam, budala me ostavi negdje, ne znam kako da se vratim. Ona sam imao postpaid i sve, snašao bi se ja, nisam ja, gdje god da me ostaviš, ja bi se snašao, jednostavno sam takav. Izlazili smo tad, znači radili smo 7 dana Karibe, non stop, San Martin, St. Thomas, znači američka Devičanska ostrava, stajali smo na Bahame, na to privatno ostrovo od kompanije i stajali smo, znači nekad se svake drugo krstarenje, znači se menja, ide Ocho Rios, Montego Bay, tako da nije bilo toliko dosadno, ali pazi, kad si 6 mjeseci na brodu i radiš Karibe i posjećuješ na osob 3 jedna te ista ostrva, druže, ti se više ne osjećaš tu kao turista, ti se osjećaš kao da si domać, jer ti izađeš i u Ocho Riosu smo znali tačno gdje je grčki restoran. E sad kad smo kod grčkog restorana,
Izlazim ja napolje sa broda i žurim prema grčkom restoranu, jer je grčki restoran najsličnija hrana našoj. I ja sam, da, probao svu tu jamajčansku hranu i sve to, znači ono, jednostavno ideš, interesuje te, hoćeš da probaš. I ja insistiram na tome da neke stvari ne moraju da ti te svide, ne mora sve da ti se svidi, to ne znači da je loše, jer svi mi imamo različite ukuse, ali je dobro da probaš. U tom i jeste poenta biti turista, probati sve, ali ne mora da ti se svidi. I sad mi smo, ja sam jeo jamajčansku hranu i svidjela su mi se određene stvari koje pripremaju, ali ono, kao izađeš napolje, sedeš u grčki restoran na Jamajci i piješ domaću kafu i piješ i jedeš giros ili tako nešto. I uglavnom ja sam krenuo prema tom grčkom restoranu i srećem kolegu usput na pešačkom prelazu. Javim se, gde si, šta si, šta ima, kako si, gde si, kaže, bio sam tamo, išao samo da pokupi, kad pre pokupi hranu, vraća se. Uveče ja dolazim na posao, kaže, kolegu udario auto. Reko, gde je ovaj, nema ga na poslu, ne vidim ga, radili zajedno u restoranu, kaže, udario ga auto, reko, molim. Kad sam ga ja sreo, ja kad sam otišao u restoran, on kad se vraćao, njega je odmah posle toga spičio auto, auto je pobegao, njega su pokupili, ne mogu da se setim koliko je samo kopči imao na dupetu, ali znam da je bilo preko 20, omlatio ga je. Vratili su ga tako polupanog, slomljenog na brod, a onda su sa broda su ga sneli i poslali u bolnicu gdje je ležao, ne znam, 7-10 dana. Znači, ja sam tog čovjeka totalno i zaboravio, znači, čega sam se ja sad sjetio kad sam pomenuo grčki restoran, kakve ja povezanosti imam. Živje, zdravije, preživeo je, nikad nisu našli vozača koji ga je spičio i koji je pobegao. Tako da i tu moraš da budeš jako pažljiv. To sam mogu da budem ja. Koliko su ljudi nenormalni, ti ne znaš šta može da se desi. Ono dečko je zaglavio u bolnicu, čuo sam se posle toga sa njim, okej je, vratili su ga kući, dalje 7 ili 10 dana ležao u toj bolnici da se oporavi, pa su ga posle poslali avionom kući. Oni su platili sve bolničke troškove i sve to, ali pošto mislim nije bila povreda na radu, nije dobio nikakve plate, ništa, i ostavili su ga kući, odmarao je, ne znam da li se vratio posle toga na brod. Uglavnom je dečko mogao baš da prođe loše, tako da imao je sreće što je i preživeo i sve te kovuče, ne znam šta je sve izlomio, ali to za zadnjicu mi je bilo fascinantno koliko je kovuče imao na zadnjici, koliko ga je omlatio. I nikad nisu našli vozača. Posle toga, na tom istom ugovoru, ja, pošto sam radio prethodni ugovor side job, šta? Dobijem opet side job. Šta? Usisavanje. Blago meni, ko šta radi, ja radim u restoranu i usisavam. Znači, dobijem polovinu restorana, ali ovi restorani su veći nego na onom prethodnom brodu, zato što je ovaj brod veći sam po sebi i kapacitet restorana je veći, tako da imam više da usisavam. Ono što sam rekao, znači da sam ja novu godinu proveo usisavajući. Ja sam dobio ok. E sad, ali dobra stvar je bila što nije bilo dodatno na satnicu koju sam imao, nego mi se vrijeme koje sam provodio u Horizon Courtu smanjilo za tih sati po vremena koliko mi je trebalo da usisam. Znači, umjesto da radim 5 sati gori, ja sam radio samo 3,5 sata. Imali smo drugačiji raspored da bismo mogli da odmorimo uveče kad završimo. Znači, nismo išli svi kao svi ostali u 5.45, nego tipa odemo u 6:30. Da popunimo to vreme kad je najveća gužva. Tako da su me trpali u Horizon Court, ono u letišk, restoran već pun, trči, lomi, služi. Imao sam konobara posle Filipinca, posle onog Bugarina, polupanog, i taj Filipinac je bio okej. Makar se nije drao, nije histerisao, mir, tišina, super. I sad imamo ovako, znači, četvrta staj stanica, s jedne strane smo ja i moj konobar, sa druge strane drugi asistent i konobar. I mi smo to nekako na kraju napravili kao da je jedna stanica, nije bilo moje i tvoje. Znači, tipa ja uzimam čaše da idem da perem, ja pokupim i moje njegove, pazi, već idem.
I onda sam ja tako nešto, sve nešto bio u fazonu, nije koje moje, šta je tvoje, nego u fazonu idem da perem, e, ajde poneću i tvoje, jao, super, hvala ti. Onda on, aj poneću ja tebi. Onda on, kad ide nešto da pere, ponese nešto moje. To mi je bio najbolji ugovor što se tiče kolegijalnosti. Gdje smo ja i taj asistent na stanici do, super sarađivali kao dva mučenika asistenta koji smo trčali do kuhinje. Ja operem nešto, on opere, e, fali mi viljuška, uzmi od mene, znači nije bilo, nemam, nemoj, treba meni, uopšte, znači, fenomenalno je bilo, zaista. I ja i konobar smo radili. E sad je fazon ono što sam ja skontao. Ja sam trčao mnogo brže nego ostali, da donesem hranu, da bih imao vremena da dođem na stanicu da progovorim koju sa putnicima. Jer čim ja progovorim koju sa putnicima, čim imam neku komunikaciju, pogotovo ako su putnici koji traže da se vrate, ja mogu da zaradim bakšiš. Zašto? Zato što su me primetili da postojim. Kako da me primeti da mi da bakšiš, razumeš, kad me ne viđa, razumeš? E sad, to je došlo do toga da ja trčim i konobar meni da papir, ja idem, znači, u kuhinju, ja se vratim i skontam, stanem iza njega dok on uzima poručbinu, stanem iza njega i vidim na to stolu što treba da se posluži, ja otrčim do tog stola i stavim supu, salatu, ovo, ono, i on dolazi na stanicu i kaže, pa jesi doneo, pa gdje je hrana? Rekao, hrana je već na stolu. Jao, super, znaš. Trudio sam se da ubrzam, da pomognem i njemu. A onda čim ja dođem i stavim nešto na sto, putnici me primete, stavim supu. Hoćete li pepe, hoćete li, kako ste, sve u redu, vam treba još nešto, razumeš? I onda oni vide da sam ja brz, okretan, trudim se, znaš, ovo ono, i pare na kraju. I sad je fazon što počeli su ljudi da dolaze na vrata i ne znaju ime konobara, a znaju moje ime. I traže mene na vratima. A, tu smo. I sad devojka koja je radila na vratima je bila Srpkinja. Na, kao hostesa koja dočekuje, ona ih zaustavi, drži red, disciplinu na vratima. Dobro večer, kako ste, koliko vas ima, da li želite sto za dvoje, da li hoćete sedite sa drugim ljudima, evo samo da proverimo kapacitete, pa onda dok čekaju zagovaraju, pa kakav je bio dan, pa gdje ste bili, pa šta ste radili, ovo ono. I ona je isto išla u tom kontekstu, namjerno, da bi mene ispoljila, dođe i kaže head waiter, oni hoće da sede sa Ivanom. E, ali fazon je što head waiter ne zna ko je Ivan, jer mi nemamo Ivana konobara. A on asistenta nema pojma, jer ljudi dolaze i traže konobara. I ko je Ivan? Jedan, drugi, treći, peti, dok on na kraju nije došao i stao ispred stanice da posmatra mene šta ja to radim, što drugi asistenti ne rade kad putnici ne znaju ime konobara, a znaju ime asistenta. A primetiti asistenta koji trči od tačke A do tačke B, koji nije na stanici, druže, treba stvarno da ostaviš utisak da bi te neko tražio. Znači, konobari nisu mogli da ostavi utisak, a ja sam ostavio utisak, zato što sam bio takav, hi, how are you, can I get you anything else? I ona je naravno tu meni pomogla. Dođu i kažu, oni hoće da sede sa Ivanom, oni hoće sede sa Ivanom. Super, ovaj dolazi na stanicu i zato sam ja dobio taj side job i sve to jer ja radim. A moj glavni šef baš i ne može očima da me gleda, zato što ja sam došao na brod i pitao ko će meni da da unapređenje. Za Boga, kako ja to njemu mogu da tražim. I sad čak i ako sam ja to pitao, i ako sam ja sve to radio, unapređenja nema. Jer jednostavno, svjetska kriza je tad udarila, pad berze i svega onoga, nema novih brodova više da izlaze, što je izašlo, izašlo je. Višak radnika, jer je uvijek bilo 30% više radnika. I to mi je nekako od svih ugovora, da kažem, bio najstabilniji ugovor, gdje sam ja, znači, radio doručak, ručak i dining room. Imamo već usisavanje i to je to. Društvo bilo top, ekipa bila top. Dosta naših bilo počelo dolazi, bilo i u baru i restoranu. I počeli su dolazi i u šopove. I kako se zove, i par na recepciji. I onda vidiš da tu se tu malo već dolaze ljudi, ima ih. Ima nas. I čim nas ima,
bolje druženje iz Ebancija, pa ova iz Makedonije, pa ova se smola s ovim, ova s ovim, pa se družimo uveče, pa sedimo u kabini, pijemo, pušimo, zezamo se, odemo do bara, izlazimo zajedno, zavisi kad ko, kakav raspored ima, gdje ćemo, ajmo, idemo napolje na plažu, hoćemo ovdje, hoćemo tamo. Baš je bila nekako super ekipa, opuštena varijanta, i lepo smo se svi slagali. Zaista, znači ne mogu da kažem, taj ugovor je baš, ekipica bila super. Znači iz Beograda, iz Niša i upoznaš svakakih ljudi i svega. I sad taj ugovor mi nekako kad pogledamo odnosno na sve ugovore bio dosadan. Generalno. Ništa se nije dešavalo. Imao sam znači regularan raspored sve. Nije bilo nekih dešavanja. Ja sam onda gledao samo kako da se vratim na taj brod, zato što mi je bilo okej. Menadžment mi je bio okej. Nije bilo previše smaranja, radim što treba da radim, dobijem svoje putnike, završim posao, idem u kabinu i to je to. Niko me ne dira, niko se ne dere, imamo ke konobara, sve je super, divota. Ali, zašto bi sve bilo dobro, jel tako? Isplovljavamo mi iz Majamija. Samo što smo isplovili, znači tek počinjemo krstarenje. Jao, Bože, živote, kad se setim. Traumo. Samo što smo mi isplovili posle sat vremena, znači ljudi, gladna godina, tek se ukrcali, počinje večera. Oni gladni, jedva čekaju restoran da se otvori. Gužva, jedan ustaje, drugi dolazi, jedan ustaje, drugi dolazi, jedan ustaje, drugi dolazi. Mi tek isplovili, počeli, otvorili restoran oko 5 u 6 sati, tup, nesta struje. Nema. Nemaš struje, znači imaš par sijalica u restoranu koje onako samo žiže. Skontam da smo na emergency light. Znači samo svetla u slučaju nužde. Kakva nužda? Velika. Šta se dešava? Čekamo, javlja se kapetan. Crkli generatori za struju. Treba da se poprave. A čim nema struje, nema air conditiona, znači nema dovoda kiseonika, znači to ne radi. Čim nema struje, ne može hrana da se spremi, zato što ne radi ništa jer sve radi na struju. Nemamo furunu da pravimo hranu. A putnici došli. Tek počelo krstarenje. Ja i konobar radim. Ljudi naručuju hranu, ulaziš u kuhinju, prst pred okom ne vidiš od pare. Znači, nema dovoda kiseonika. Znači, kuvari počeli da se skidaju, goli kaplje, ovako sa njih, vrućinčina. Ono sve zagrejalo. Nema klime, nema ničega. Ovo da umreš od vrućine. U restoranu je i ole bilo bolje, zato što su otvorena vrata, pa imaš onaj atrium ispred veliki, razumeš, pa koliko toliko neki vazduh cirkuliše, ulazi s polja, otvaraju se, zatvaraju se vrata, bajo moj, joj Bože. I sad dok je bilo te hrane pripremljeno, oni naruče, hoću ovo, hoću ono, ja idem, gledam sad da li ima, da li nema, proverit ćemo, trči, donesi, dolazi jedan lik, tak, do njega nikad neću zaboraviti. Naravno, putnici histerišu. Zašto mora toliko da se čeka? Mi smo platili krstarenje. I sad je meni kasnije tek zasmetala ta bezobzirnost. Prvo, niko ne želi da upropasti generatore za elektricitet namerno. Znači, ako se već desilo, ako već plutamo na brodu i može, znači, mora da nas odnese bilo gde, ćuti, ali ne. Oni su stali na vrata i počeli da se deru, da histerišu. Zašto mi moramo da čekamo toliko dugo da se jede? Šta nas briga za generator? Ja sad stavio gledam, druže, možemo sad da se prevrnemo, da potonemo. A tebe zanima da jedeš. Jer si ti platio. Tačno, znači, neki ljudi, bukvalno da umireš, da negde ide tsunami, on bi rekao, ali zašto ovde, zašto ste ovde stavili tsunami? Ja sam platio ovdje da se odmaram. Zašto biste vi poslali ovdje tsunami? Zašto biste ovdje poslali uragan? Zar ne vidite da se ja odmaram? Ja sam platio. Koliko ljudi... To tačno možda ubiješ. On bi bio u fazonu.
A zašto mene, ja sam platio. Bože, znači, ne, ja stvarno ne mogu da verujem. Ja sam bio u šoku da ljudi uopšte... I dolazi lik, dovode ga kod mene na stanicu, dolazi lik, duša moja. Hoće sto pored prozora. E sad je meni još jedna stvar bila toliko fascinantna. 9 sati uveče, 8 sati uveče, mrak. Ti tražiš sto pored prozora. Šta da vidiš, druže? Mrkli mrak napolju, ne vidi se ništa, tala se ne vidiš, ne vidiš ništa, alo, ništa se ne vidi, ja hoću sto. Šta ti znači sto pored prozora kad se, druže, ništa ne vidi? I on, znači, sik će da sedne pored prozora i ova ga dovodi, izvinite što ste čekali, evo, izvolite vaš sto pored prozora. Uživajte u večeri. I naravno, do 8-9 sati uveče, ono što je bilo pripremljeno više nema, oni su počeli u kuhinji da pripremaju sendviče. Da je ono što može, što je hladno, samo da se spremi, da se nahrane ljudi, da ćute. On došao i zapenio, ali... zapenio je zašto nema fettuccine Alfredo. E sad, moram ovu stvar da napomenem. Ja sam već do trećeg ugovora naučio po faci da skontam ko je šljam, ko nije. Ovaj, kad ga vidiš, znači, kad mi verujete, da kad mi neko kaže tačno deo sveta, kad mi neko kaže grad, kad mi neko kaže državu, Boca Raton. Znači, Boca Raton. Kako sad vam objasnim šta je Boca Raton? Zajedljivi, siromašni ljudi. Iskompleksirani. Pa dobro, znači, Balkan 2. Nema para, kupio je nešto, priuštio je, a se kurči kao da ima milione. I sad, za Boga, on je platio, ja razumem da ljudi stresu neku količinu novca da bi se ukrcali tu, ali, brate mili, ako vidiš da je situacija takva, ćuti, vola, a ne, on dolazi, ja hoću fettuccine Alfredo. Kakav crni, druže, fettuccine, znači, ne radi nam, znači, ringla, ti meni tražiš fettuccine. Ja nisam ništa rekao, ja sam asistent. No, interes. Meni tako ga neko dođe nešto i kaže, jel tu u mom opisu posla? Nije. Thank you very much. Ja odmah zovem konobara. I sad su oni meni došli i on je tu zinuo na mene. Ja hoću fettuccine, kakva je ovo usluga, šta mene briga, što smo mi na generatorima, što mi nemamo struje, ja sam platio, da li ti možda zamisliš da ti platiš ovo? I da, ja sve to razumem. Ja sam stukla na glavu, rekao, I'm sorry, I apologize. I sad ja to nikad nisam mogao da prevalim preko usta i danas dani ne mogu da prevalim preko usta da se ja izvinjavam za greške drugih ljudi. I to je jedna stvar koja me najviše smetala, da se ja izvinjavam zbog grešaka drugih ljudi. Jer ja sam deo kompanije i ja predstavljam tu kompaniju. I ja se lepo okrenem kod, just one second, ja se lepo okrenem kod headwaitera. Kapo, is looking for you. Idi pa se ti njakaj s njim. To nije u mom opisu posla. Ja sam asistent od tačke A do tačke B. Bilo kakvu situaciju da imaš, ne možeš da podneseš i nije u tvom opisu posla, prijavi headwaiteru. Evo, izvoli pa se njakaj s njim. Idi pa mu kuvaj. Bajmo, ne znam, podgrevaj na upaljaču, radi šta god hoćeš. Ja za to nisam plaćen, ja za moju platu odnesem, donesem i to je to. Kažem, hi, how are you? I to je to. A ne ja tu da se njakam, ja tebi pastu, pravim pastu. Fettuccine, a tamo, znači, restriccija kada su se 90. godine vratila, a ti meni trebaš pastu fettuccine. Mrš! Krećemo. Skidanje. Ne daju nam, znači, prvo da se skinemo uopšte u restoranu, nosiš one mašne. Keep ti! Red! Oni dolaze, iznosiš one sendviče. Živ vlam da te pojede, ljudi, platili krstarenje, kakav crni meni iznosi, šta ima, moliš Boga da se ne dere na tebe, da ti ne histeriše. Struja je došla i bila je popravljena u 10 sati, kad smo zatvorili restoran. Kao da su gledali, kad će restoran da se otvori, da nestanu generatori, da napakoste nama, da se njakamo sa njima, ne bili, znači, popravili, tačno kad se zatvore vrata, kad više nema putnika da uđe. Kad se upalila klima, kad su se upalila svetla, kad je grunulo ono, a mi svi znojavi. I svi kao riba na suvo. Eto, znači, zamislite situaciju, 3.500 putnika i nema struje
I mi plovimo na sat i po vremena što smo isplovili od ovaj. Znači, samo plutam. Samo plutaš. Ja uopšte nisam bio svestan ni te situacije, šta je nama moglo da se desi. Šta je moglo, ne želim da znam i nikada nisam pitao šta se dešava sa brodovima kad ostanu samo na taj, na emergency light. Ko zna da su nam trasteri radili, da li nam je propeller radio, da li nam je, znači, ja zaista ne znam, niti želim da znam. Toliko sigurnosti na brodu. I to ti preživiš i onda ti neko dođe i kaže, radiš na brodu, boli te uvo. To što smo mi bili znojavi to već i što nismo mogli da skinemo mašne, a mašne su nam dali da skinemo tek posle 9 sati i malo da se raskopčamo, da možemo dišemo, kako ćeš ti da budeš nepristojan pred putnicima, da ti otkopčaš dugme, da služiš tako putnike, da se zakopčaš dovde. Druže, znači kaplje s mene, ne zna se dalje gore u restoranu, kad uđem u kuhinju, ja se preznojim još više, ona para udarila isparavanja od svega onoga, ti uđeš u onu kuhinju, gledam onog kuvara, sprema hranu, ono kaplje sa njega, ono je tanjir, nešto mislim, neka kaplje, da Bog da pocrkali, znači, gladni, tugo moja, koliko ljudi nemaju osjećaj ni za što, pa mi smo mogli da pomremo, znači tačno, da je bio Titanic 2, da smo mi tonuli, ja tačno zamišljam kako oni dalje sede na prancu, čekaju da brod potone i jedu sandvič, ili fettuccini Alfredo, manje, pa te fettuccini. To je bilo takvih slučajeva i takvih šljamova da je to neverovatno koja količina ispoljava. Malo pre sam bio u live-u gdje je neko rekao da ne mogu ljudi da se razume, da se ljudi gledaju po tome kakvi su na brodu. Ja mislim da mogu, zato što ljudi u određenim situacijama pokažu pravo lice. I treba im verovati kad su takvi. Nije to do broda, nije to do ovoga, do onoga. Ljudi koriste određene situacije da bi pokazali svoje pravo lice, tamo gdje mogu. Tako da je brod bila super škola. Evo što se još desilo. Mi smo na tom ugovoru, pošto je u Americi jako popularan berries, tako, znači maline, kupine, borovnica, jagoda, to je jako skupo. I svi su berries, a ja, mislim, brao i maline, i kupine, i višnje, i sve, meni je muka više od toga, i kad se setim, znači, branja na 35 stepeni, a oni svi mixed berries. Znači, sto pored prozora i mixed berries. E sad, mixed berries nije na meniju, i to samo, znači, daje kad je by request. A by request, svi. Znači, svi hoće pored prozora i svi hoće mixed berries. Zašto su sirotinje, nemoju para da priušte. Aj, šta ćeš kad smo mi odrasli u državi koja priprema sve to da pošaljemo njima. Sjećam se dobro jedne žene. Ali pazite, to vam je... ja ne znam sa kojom poznatom ličnosti mogu da vam uporedim. A da ne vređam nikog, tako da neću to raditi. Ali recimo osoba kao što sam ja glumio... ovu influencerku video, znači ono, Karmin i na zubima. Jako jeftina odeća, jeftin izgled, jeftino ponašanje, frizura ne do bog, spaljena, opaljena, nikakva. Dolazi jedna žena, mi radimo na stolovima za dvoje, dolazi jedna žena, kaže, pazite se, ona se žali na sve. No, ako meni nađeš sve tako neke da se žale, a ja sam inače bio jako popularan po tim osobama koje se žale da ih zadovoljim i udovoljim. Ajde, završim ovu priču pa ću ispričati drugom ugoru. Šta je bilo i to sam zaboravio da ispričam. Ona je došla i samo tako pored stola pa traži mixed berries i sad ti naravno da li je sve u redu, da vam još nešto treba, pa timely manner, da se potrudiš da sve stigne, da se njoj sviđa. Sad ti treba da protumačiš da li ona voli da jede brzo ili sporo i šta ona voli i kako voli, tu treba da budeš druže psiholog. Znači, tu ne treba da budeš konobar, to treba da budeš psiholog, sad ti da shvatiš da li će njoj da bude previše brza usluga ili previše spora usluga, da li će njoj da se svidi. Uglavnom, ona je bila zadovoljna. Međutim, nema nje više u restoranu. Nahvatali su ih na kamerama da kradu po šopu, znači one suvenire, majice, priveske i tako te zebancije. I na kraju su prebrali, skontali da su oni pokrali
robe u vrednosti od 7000 dolara. Da li vi znate koliko treba da se ukrade suvenira za 7000 dolara? Oni su pokrali, snimali na kamerama, iz kompanije ih je pustila da završe krstarenje i obavili su razgovor sa njima. Imao sam jako veliko zadovoljstvo da prisustvujem njenom ulasku u restoran i dolasku kod mene na stanice posle svega toga što sam saznao i da je jako učtivo i divno služim, znajući da je kompanija rekla da im je zabranjeno više da putuju. Znači nisu hteli da ih tuže, da ih trpaju u zatvor, da ne prave scene zbog, jel te, šire publike, nego su samo zabranili im da putuju. Ja sam bio toliko divan i učtiv. E sad, nisu nikad putovali, ali gledao sam snimke gde je krala. Na drugom ugovoru sećam se jedne žene koja je došla. Dolaze meni i moje konobarici, onoj što je bila polupana nov prvi ugovor. Dolaze, kaže meni šef, glavni metar di, kaže imamo problem sa jednom ženom, stavljamo je kod tebe na stanicu. Ako molim. Kaže, ona se žalila kod svih mogućih, gde god je sedela, nigde joj ne odgovara usluga, nigde joj ništa ne odgovara, stavljamo je kod tebe na stanicu. Ona nađe mene da staviš. O kakvoj osobi se radi? Radi se o osobi kojoj daš meni. Dobro veče, kako ste? Ko je crno veče? Šta ti meni dobro veče? Daješ joj meni, daj vamo to. Znači, ono, drskost, bezobrazluk, nekultura, sastavi kako god hoćeš. Znači, osoba s kojom ne možeš da komuniciraš i šta god da uradiš, tipa, konobarica je prilazila da uzme poždvinu, dala meni, ona drska, bezobrazno, počela da plače. Kaže meni, idi, molim te ti, ja ne mogu. Sa njom da izađem na kraj. I ja sad dođem, ono, dolijem kafu, reko, can I get you a coffee, what do you think? E, znaš, misli, ti odgovori. A meni je simpatično, mislim, ono, boli mu uvo, razumeš, hoćeš kafu, hoćeš nešto, ne moraš, ko ti šiša. What do you think? Reko, može jedna kafice, uzem lepo. I sad ja odem do stanice, uzimam šolju i vraćam se, reko, here is your coffee, ona kao, you again? I ja gledam u nju, kažem, pa reko, mislim, nema, reko, nema niko drugi da te služi. Reko, honey, if you wanna get a coffee, you have to deal with me. Reko, there's nobody else. I ona gleda. I sljedeći dan ona dolazi i kaže meni konobarice, idi ti uzmi poručbinu od nje. I ja dolazim. Opet ti. Reko, opet ja. Reko, nikad me se nećete otarasiti. I sad ja sve tako razumeš, kako ona cinično, tako i ja cinično. Ona sarkastično, a ja sam naravno master u sarkazmu. Opet ti, reko, ko će drugoj dušu, reko, samo meni, reko, daj da vam priđem, reko, šta da radim. Dajem ja meni, a pogled, ono, skloni mi se s face, ona je sad sva jako bitna, a ova žena što je sa njom, to je ona drugarica koja zna da je ona sjebana u mozak i više je, ono, ne zanima ništa, ne sluša je ni šta kaže, ni šta priča. I onda sam bio i ja u tom fazonu, pričaj ti šta god hoćeš, druže, ja tebe poslušim. Šta hoćeš da, dolazim ja, ajmo šta će se mi jedemo, ja ću ovo, super. Kaže, ona hoće steak, New York steak. Kako hoćeš medium rare, to mi je ostalo, znači, do dana današnjeg. Služim ja, donosim ja njoj, znači šta je poručila i sad dolazi do glavnog jela. Stavljam ja medium rare steak ispred nje i kako sam ja stavio steak, ona je uzela ovako nož i počela da sklanja sos. Onaj, pošto oni naprave, mislim, mi kad kuvamo nešto, kuvamo i bude to prirodno, ali tamo dodaju, prave posebno soseve i dodaju na to. I ona sklanja taj, skida ga onako sa onog. Rekla, hoćete da vam donesem bez sose ili da vam stavim sa strane? Ne, neću. I sad ja u fazonu znam da će da se žali. Ja lepo uzimam onaj tanjir, zgrabim ispred nje, kažem ko, slušaj, došla si ovdje da jedeš. Moj posao je da ti budeš zadovoljna ako nećeš sa sosom od gore. Znači, lepo mi kažeš, ja tebi donesem sa strane. Znači, nemoj to da mi radiš. Svoj puku. Ja uzimam onaj tanjir i donosim lepo, znači, steak, medium rare i stavio lepo u soser sa strane, činicu, sos, evo ti pasipaj. Ja dolazim, ne znam, išao do kuhinje, trčao s drugi stolovi, ovo ono. Ja se vraćam za sto, vidim sto već očišćen. Pitam konobaricu, reko, jela, kaže, jest, jest, jela je, kaže, sve je okej. Okay. Reko, ajmo desert, šta ćemo sad? I sad ona je više postala prijatelj sa mnom.
jer nisam se obazirao na njene bespotrebne komentare. Jesu stvarno, mislim, vam pameti, brate, mili, ponašanje, znači katastrofa. I oni su otišli. Dolazi meni konobarica, kaže, nisam smjela ti kažem za vrijeme večera da ne bi napušio. Šta je bilo? Kaže, ona je jela taj steak i nije mogla da pojede ceo i zove mene na stanicu i sad, pazi, imaš pola hrane u tanjiru. A u principu, gosti ako te zovu u pola jela, znači nešto nije u redu. Ova se usrala. Ko zna sad šta je, a ja nisam tu. Sad će da je napadne, a ona ne zna da se mučenica brani. A prvi ugovor ne smije ništa da kaže. Zove i kaže, ja došla na stanicu za sto i pita me, sve okej? Okay. Kaže, uzmi, molim te, skloni ovaj tanjir da ne vidi da nisam pojela sve, deraće se na mene. O mamu ti tvoju, meni si došla, znači, da histerišeš tu, da sihćeš. Ona meni kad je ispričala, onda sam skontao da sam ja u stvari nju čepao i da sad ona se plaši mene, a ne ja nje. Uglavnom, ta gospođa mi je dala jako lep bakšiš na kraju krstarenja i tako me je jako zagrlila i plakala je kad je išla kući. Eto. To mi je bilo drago što sam uspeo kao buffet steward sa neko od 21-22 godine da se izborim sa jednom takvom karakonđolom sa kojom niko nije, jer su ovi Filipinci svi sorry, madam, sorry. Ja nisam bio sorry, nego sedi, jedi i imaš da mi kažeš kako ćeš da jedeš, a ne ti meni tu skidaš. Šta mi skidaš, brate mili? Rec kako hoćeš da jedeš, lepo ti donesem. Uživaš lepo u tome, šta mi tu? Da, opet ti, pa ko će da ti dođe? Batman da te služi. Neće, dušo, znači stavili su te kod mene na stanicu zato što više ne znam šta će s tobom da rade. Došla si kod mene. Tako da smo na kraju, žao mi, ne znam da li je živa. Ali to je bilo 2009. godine, ko zna šta je s njom. Tako da je bilo tu tih situacija i ta žena mi je ostala, baš onako u pamćenju. Što sam se ja stvarno ono zabrinuo kako ćemo mi to da iznesemo s obzirom da se žalila na sve. Kako ćemo sad mi to, ali to vidiš, ove konobarice naravno gurnula mene da se ja njakam sa njom dok je ona trčala do kuhinja da donese sve, a ja samo da poturim i da ja nju slušam i njene nebuloze kao opet ti šta hoćeš, što si dosadan, prestani da me pitaš pet puta. I sad kada me dođe kaže prestani da me pitaš pet puta, ali sve u redu, reko, jel vi hoćete, reko da jedete ili ćete da se svađate. Ja se ne svađam, znači lepo. Ja sam na sve, ja lapača, znači bre, na sve imamo odgovor. Sam ti meni reci, odgovorit ću ti na tvoju jednu, ja ću pet. Pa da vidimo ko će predistara. Ali ja dobio lep bakšiš. Ja bio u šoku kad je plakala. I izgrlila me, znači ti si divan, ti si predivan. Nešto mislim divan sam zato što nisam ti dao da me njakaš ko što si njakalo ostale. Misliš, sa mnom možeš ko se ostale. Nisam ja to tako ni gledao, sad ću ja njoj da pokažem. Jednostavno smislim, odgovorim, ali trudiš se da odgovoriš da ne budeš drzak i bezobrazan, nego da odgovoriš lepo, fino, kulturno, ali opet ostaviš do znanja, nemoj me njakati, znači ono, radim tu. Tako da je bilo takvih situacija, to vidiš i ta putnica, i što je krala i sve to. Ja sam, mislim, to je bio taj ugovor gdje ti spoznaješ ljude i susrećeš se sa svakakvim stvarima, gdje svi imaju različite zahteve i sad ti tu treba da provališ. I se dođe ljudi i kažu, usluga mi je previše sporo. Šta ti sporo, druže? Reci, žurim, hoću da... Deće, razumeš? Otkud ja znam šta ti planiraš u toku dana? Mislim, ne mogu ja da imam 70-100 ljudi na stanici za večer i sad ja da razmišljam da li se tebi žuri ili ti se ne žuri ili ti hoćeš polako ili ti uživaš ili ne uživaš ili ona. Upoznao sam neke ljudi iz Kanade, gdje su, prvo je bio jedan bračni par na Medenom mjesecu. Oni su otišli i u toku mog ugovora njena sestra se uda i dođe na isto to krstarenje, na isti brod i kad se ukrcala došla i tražila mene zato što je sestra njena rekla da je Ivana na tom brodu i da traži mene, da će Ivana se pobrine za nju kao što sam se pobrinuo za njih. Znate kako je to lepo? Znate kakav je to lep osjećaj kad imaš putnike, alo, sišli sa broda, bili na Medenom mjesecu, otišli kući. I da su oni pričali ljudima o meni, oni su bukirali to krstarenje na tom brodu da dođu na Medeni mjesec i ušli u restoran i tražili mene da ih ja služim zato što su ovi prethodni imali divno iskustvo, divnu uslugu. Ja se tek sad naježem, znači kad se setim toga. Zamisli koliko ti te ljude treba da impresioniraš. Možda zamisliš sada ti radiš u nekom hotelu, restoranu, negde i da ti impresioniraš te ljude toliko da oni odu i pričaju tamo njihovim rođecima i oni odluče da dođu na to krstarenje. I onda sam imao, evo još i ovo da završim, imao sam porodicu jednu,
muž, žena, sin i čerka. I sin je slavio rođendan. Znači, i ja sam tu non stop sa njima, znači, ono, klinci, deca, da budu zadovoljni, pa im pravim sladolede, pa donosim, pa razumeš, ono, deca. Roditelje najlakše dobiješ, pobrineš se da deca budu srećena. I malo mi je bio rođendan i ja sam tu sad stao, drao se, srećan, rođen, pa happy birthday to you, pa happy birthday to you. I oni sljedeće godine bukiraju krstarenje i ja na tom brodu. Ostali smo u kontaktu na Facebooku i oni dolaze sljedeće godine, opet slavimo sinu rođendan. Sljedeće godine i onda su napravili fazon da je Ivan deo tradicije. Sad je to tradicija, znaš, 3-4 godine njihov sin slavi rođendan sa Ivana. A ja sam običan konopar. Zamisli koliko oduševiš nekog kad oni plaćaju krstarenje da se vrate na brod jer si ti napravili su tradiciju od tebe. Ivan mora da bude na njegovom rođendanu da njemu peva i da se slika. Kako je to lepo. I danas dani smo u kontaktu. Mislim, logično, 2008, 2009, 10, 11, deca su porasla. Ali smo i danas dani u kontaktu na Fejsu i to je dođi kad god hoćeš, šta god hoćeš, ne znam, znači mnogo, mnogo, mnogo lep osjećaj. Tako da koliko god debila upoznaš i svakakvih ti ljudi sa kojima si ostao u kontaktu, ostave taj utisak. E sad. Se vratim na ono glavno. Moj se ceo život na brodu promenio od trenutka kad sam ja počeo da se družim sa Crnjom, zato što je Crnja bar supervizor. Zato što sam se družio sa cruise direktorom. I sad ja radim i trudim se. Treba da idem kući, treba da dobijem appraisal. Promocija nema. Nemam ni rotaciju gdje ću da idem sljedeći ugovor, znači ništa ne znam, ali ja hoću da tražim da se vratim na taj brod. Kako sad ovo da spakujem? Znači, radio sam side job. Hoću da dobijem unapređenje. Od unapređenja ništa, treći ugovor završavam, plata i dalje ista. Treba nekako da radim na tome. Ovaj menadžer se vraća na taj brod opet. Cijela ta ekipa menadžera, ljudi iz kancelarije, svi se vraćaju na taj brod. Hoću ja da tražim. Jer sad je meni u glavi, ja sam već na tom brodu i ljudi me znaju, je li tako? Znači, stekao sam, da kažeš, neku reputaciju, ali tako, znači, radim, vredan sam, putnici su zadovoljni, prodajem, trudim se, zapazite su me. Šta ti je bolan? Pa, ali, znači, sama si sela tu, sama si sela žensko. Ja ne znam što tebi ne odgovara u ovom životu. I mazim je. Ne znam, vjerojatno kuka za mojim životom, kakav sam imao. Biće bolje, Duću, biće bolje, sad ću pričati. Uglavnom, kontam ja moram da se vratim tu. Znači moram da se vratim, znači napravio sam dobru podlogu. Ako odem sad negde drugde, ja sve moram iz početka. Sad i da se dokazujem i da upoznajem ljude i ovo i ono. Znači kako znam i umem, ja moram da se vratim tu. Treba se sad vratiti tu. Nemaš rotaciju. Ja da bi se vratio tu, znači mora da bude neko slobodno mesto. Da tražim nekog... Da traži da se vratim, ne mogu, zato što me šef ne voli, jer za Boga ja sam njega pitao ko će meni da unapređenje, kako ja to smijem njega da pitam, što mi se starajte se. Ja završavam ugovor, dobio sam lepu ocenu, upoznao fenomenalno društvo i sad treba idem kući na 2 mjeseca. E sad kreće borba sa agencijom da me vrati na sljedeći ugovor, na isti brod. A na tom brodu... ne idemo nigde sa Kariba letnju sezonu. Znači, letnja i zimska sezona na Karibima. Tako da, sad kreće zanimljivo. Eto, ajmo dalje.